Hvala vam, gospodine predsedniče, dame i gospodo, gradski odbornici. Nakon važnih odluka koje smo doneli danas, iskoristio bih priliku da pozovem da i ove predložene sada i upravo obrazložene takođe podržimo zajedno. Jer suštinski je važno da podržimo i programe koji se tiču javnih, odnosno javnih komunalnih preduzeća. Čuli ste, reč je listom o važnim poslovima za grad Beograd, za sve ljude koji u Beogradu žive. Čak i prepoznajte, tu ima i onog značaja koji prevazilazi samogradski. Primera radi, kada govorimo o projektu kao što je toplovod, a videli ste i čuli ste da se tiče pitanje rebalansa naših elektrana i izgradnje projekta, odnosno projekta izgradnje toplovoda između Obrenovca i Novog Beograda, znate da je reč o nečemu važnom i velikom, o nečemu o čemu se nekada samo govorilo i to je trajalo godinama, a mi se danas bavimo realizacijom tih pitanja, kao što je svakako izuzetno važno kada nešto novo i nešto više obezbedimo građanima ovoga grada i kada je reč o gradskom prevozu, nabavka novih autobusa, ali ne samo to. Videli ste i ovi rebalansi, to nedvosmisleno pokazuju, i realizacija, finansijska realizacija onoga što se dešavalo godinama unazad. Ima tu i nekih obaveza iz 2013. godine koji se itekako tiču onog ondašnjeg vremena i onog bivšeg režima koji danas hoće sve da vas ubedi, samo ne da imaju odgovornost za bilo šta i da su bilo kada bilo šta imali kao obavezu prema ovom gradu ili prema ovoj zemlji. Dakle, danas sa uspehom neke stvari realizujemo koje su morale da sačekaju vreme stabilnih finansija, vreme sposobnih ljudi i oni koji su zaista suštinski spremni da se bore i rezultat iza sebe ostave. A naravno, i danas će iskoristiti priliku, valjda su to već i uradili ovi iz bivšeg režima, da nam kažu da ništa od toga ne valja, da kažu da ste vi kao predstavnici građana nelegitimni, znate već taj tekst na pamet, Marinika, Mauricijus i dvojice iz Hong Konga, tako je valjda ime tog raštimovanog orkestra. Danas, odnosno jutros, bez Đikija Švajcarca, danas je malo više Englez nego Švajcarac, došli su da nam kažu, i to ste odlično primetili svi, da ništa nije dobro, šta god da se uradi, a da je za Beograd korisno, da će oni sve to da sruše i da će oni sve to da ponište. Dakle, sve ove stvari kojima se mi bavimo i na koje suštinski može da bude samo ponosan onaj ko u tom poslu učestvuje. Primera radi, da doprinosimo boljem uređenju grada, da planove regulacije, ako bismo samo to brojali, možemo da stavimo naspram onih koji su usvajali oni, pa da vidimo koliko puta, ne za koliko procenata, nego koliko puta je to danas više i bolje urađeno. Naravno, ne odgovara im, kao što im ne odgovara ni bilo kakva nabavka novih autobusa, uspostavljanje bilo kakvih unapređenja u domenu gradskog saobraćaja. Kao što im ne odgovara ni da se čuje i da se zna šta radimo vezano za predškolske ustanove, vezano za broj mesta u vrtićima, za važne spomenike koje smo uradili i koje radimo i radit ćemo, o tome smo i neke odluke danas doneli. Ne odgovara im apsolutno ništa dobro, jer opšte je poznato, svaka pobeda Beograda danas, svaka pobeda Srbije danas, svaki uspeh koji mi zajednički zabeležimo u ovo vreme, oni shvataju kao lični porez. Kao sopstveni lični porez, iz razloga što svaki uspeh i svaka pobeda danas crno na belo dokazuje još jednu njihovu nesposobnost, još jedan njihov javašluk, još jedan njihov nemar ili njihovo neznanje. Dakle, pokazuje nešto što oni nisu radili u vreme kada su imali obavezu da o tim stvarima misle. A nisu mislili, jer su imali neke druge, svima dobro poznate, prioritete. Kada nije bilo u osnovnom fokusu pažnje onih koji su bili zaduženi da brinu ni da li ćemo imati određeni broj mesta u vrtiću, ni da li ćemo da se odužimo prema svojoj svetskoj istoriji određenim spomenikom koji pokazuje zajedničko sećanje, ni da li ćemo da uradimo nešto, da razvijemo delove grada koji su bili potpuno zaboravljeni, zaparloženi, da li ćemo da se pozabavimo konačno pitanjem kao što je metro, ili će to sve da ostane samo u domenu priče. Sve su to bile periferne stvari. Šta su bile glavne stvari, šta su bili prioriteti? Novac, više para na računima firmi, pa posle da se koriste kao što se koriste pričama, ne, ja nemam ništa na svoje ime od para koje su iznete odavde. A da su iznete neke pare, šta da radimo sad s tim? To je sve sada na računu nekih firmi, pa eto, igrom slučaja, što bi rekao Dragan Đilas, mojih firmi, ali to nije na moje lično ime i ne znam kako ja imam veze s tim. Pa da bude tih nekih para malo i po Mauricijusu i po Hong Kongu,
malo više, boga mi, i po Sjedinjenim državama, po kojekakvim egzotičnim svetskim destinacijama i po Evropi, ne mogu više istraživački novinari to da nabroje, ali to su bili prioriteti, da bi ljudi razumeli čime su se oni u svoje vreme bavili, ovi Đilasi, Marinike, Mauricijus i Hong Kongovi. To su bili prioriteti. Da više ne može novinar da sabere precizno koliko toga ima, pa 55 ili 57 računa kao da pravi neku razliku kad je na svakom po nekoliko miliona dolara, evra, koje čega. Para građana, građana ovog grada, građana ove zemlje. I da vam takvi danas kažu da ništa od ovoga dobrog što vi činite ne valja, logično je i očekivano je. I da vam kažu da će sve to da sruše i ponište, pa logično i očekivano je. Projekti koji omogućavaju da izbegli i raseljeni budu stambeno zbrinuti. Mislite da može da se dogodi da postoji neko ko će da kaže i to ćemo da poništimo i to ćemo da rasturimo. Znamo da postoji. To su oni koji su došli danas do ovde ispred glavnog ulaza, nisu smogli petlje da uđu malo u salu, ne znam šta ih je danas sprečilo. Prošli put utvrdili smo to zajedno, sprečilo ih je verovatno saznanje da je bilo policije u sali, pa ih je to obeshrabrilo. Danas policije nema, mogli su da dođu i ovde nam kažu otvoreno sve to što imaju, ali suštinski, ništa od toga što pričaju ispred njih ne zanima. Suštinski ne. Uostalom i sam njihov gazda Dragan Đilas to je jednom prilikom i priznao jednom stranom ambasadoru, to je u zvaničnim depešama zabeleženo. Rekao mu doslovce, ovo što ja pričam o Beogradu, o nekim planovima i tako dalje, sve je to mnogo više marketing. Mnogo više marketing nego što ja mislim bilo šta ozbiljno. Dakle, zna se da njih suštinski ništa od toga ne zanima. Suštinski njih zanima prilika za neki novi Mauricijus ili neki novi Hong Kong. Za neke nove tajne račune i na svakom po nekoliko miliona jel dolara, ko da pravi neku bitnu razliku, znamo. Ako je novac građana u pitanju, a uvek je po pravilu bio u pitanju novac građana kada je reč o tim lopovima, to je ono što njih suštinski zanima i zbog toga bi želeli. Ne zbog unapređenja bilo čega. Rada naših javnih preduzeća, realizacije važnih projekata koje čekamo decenijama, izgradnje vrtića, spomenikama, ne. Ne zbog toga, nego zbog prilike da se još nešto dodatno uzme, ako može. Koliko je taj plan realan, poprilično jasno i njima. Poprilično jasno i njima, nisu oni badava i to ste takođe danas primetili jako dobro vi koji ste o tome govorili. Došli opet u dve ili tri grupe, ne mogu više ni da stoje zajedno. I dobro ste primetili pitanje da li uopšte imaju predsednika odborničke grupe u ovom trenutku, jer izgleda i ovaj doskorašnji ne pojavljuje se već neko vreme hronično. Mitrović se preziva čovek, čini mi se. Cveta im cveće, čuli ste u ostalom šta jedni od drugima misle. Na široko su govorili o tome ovih dana i tu ne treba baš ništa da se doda. Treba ih pustiti da govore šta su i kakvi su, oni sami najbolje to znaju. I šta su i kakvi su. Ali zbog toga što jako dobro znaju šta su, kakvi su i šta im narod misli. Vidite čime pokušavaju sada da narod prevare i s čime se igraju. Danas im se otrgla jedna rečenica. Počeli su da ovde promovišu udruženje. Više njihova stranka nije bitna, kako god da se zvala, ne znaju ni oni sami. Ni jedna, ni druga, ni treća. Znaju da im je rejting bedan, da je mizeran. Sami sebi, kada mere, izmere po 2-3%. I znaju da za njih prosto narod neće da glasa. Kad vidi Dragana Đilasa, Mariniku Tepić, Borislava alias Borka, kako god. Dakle, ljudi to prosto neće. I sad su došli na novu, genijalnu ideju. Sad sformiraju koje kakve udruženja građana. Pa udruženje za ovo pitanje, pa udruženje za ovo pitanje. Pa jedni ne daju nešto što je Đilas upropastio, a drugi ne daju nešto što je Đilas opljačkao, ali sve to da bude na teret ljudi koji se danas o Beogradu staraju i danas sve te stvari zapravo rešavaju. I da znate šta će pokušati da urade u prvoj sledećoj prilici za koju misle da im se ukazuje, oni to cene verovatno za naredne gradske izbore. Ta će udruženja verovatno da im budu glavni pristup. I za toga će pokušati da se sakriju kao što su se kukavički sakrivali svaki put i onda kada su gurali druge da za njih na ulicama protestuju i onda kada su gurali druge da u njihovo ime i za njihov račun se sukobljavaju sa policijom i onda kada su gurali druge da za njihov račun i u njihovo ime, za njihovu buduću korist i nove milione na Mauricijusu i tako dalje upadaju institucije. Sad će pokušati da se sakriju iza tih različitih udruženja građana. Da to već rade, čini mi se, potvrdio je i Vuk Jeremić. Kaže, evo, pa izašli su Đilas i njegovi na izbore u Zaječaru, tako.
izašli su, samo su se sakrili. Znali su da pod svojim imenom neće osvojiti ništa, pa su onda tamo bili neka grupa građana. I sad, može to neko da poriče ili da ne poriče, ali jasno je svima, svi to vide i dobro je što i oni sami to priznaju, da je to taktika. Ali da znaju oni, narod da prevare tim jeftinim trikovima, naprosto ne mogu. Naprosto ne mogu. Jer kao što je svakome u ovoj zemlji jasno, da si hteo da demantuješ račune, mogao si da za 24 sata, ma evo 48 sati, nabaviš papir koji pokazuje da si u pravu. Ali nemaš taj papir, jer imaš račune. Kao što su mogli da prihvate da bilo kom istraživačkom novinaru potpišu pravo korišćenja na tim računima. Šta rizikujete ako ti računi ne postoje? Ne rizikujete ništa, potpišite to ljudima pa da vidimo šta će dalje da se desi. Nisu to uradili. I ne mogu građani tim trikovima da prevare, dakle, samo poricanje, vređanje novinara, tu naprosto ništa ne pomaže. E tako ne mogu da prevare ni ovim ponovnim pokušajem da svoj kukamičluk zamaskiraju iza nekih drugih ljudi, iza nekih udruženja građana ili šta god. Jer ljudi su i u Beogradu i u Srbiji danas mnogo pametniji nego što to misle koje kakvi Đilasi i ostali. I ti ljudi vide jasne razlike. A veoma je jasna razlika između Srbije danas, u kojoj autoputeve imate, i one njihove jadne i bedne zemlje koje su pretvorili u svoje privatno žuto preduzeće, u kojima na tom istom mestu autoput nemate. Između Srbije danas, gde možete od grada do grada, do opštine da krenete pa da vidite kako negde fabriku imate. I one jadne, napaćene zemlje koju su celu pretvorili u svoje privatno žuto preduzeće, u koje da odete na te iste lokacije, pogledate, fabrike nemate. Pusto polje. Između Srbije danas, gde kad odete na mesto gde se nalazi velelepni klinički centar ili naučno-tehnološki park, i one njihove, osramoćene i ponižene zemlje koje su celu pretvorili u svoje privatno žuto preduzeće i pljačkali je do besvesti. Kad odete na ta ista mesta, nema ni kliničkog centra, ni naučno-tehnološkog parka, nema ničega. Dakle, jasna razlika se vidi i vide je, i dobro je razumeju građani ove zemlje. Između Srbije o kojoj se stara Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka i svi čestiti ljudi koji su izrazili želju i spremnost da tu politiku podrže, između Srbije koja vodi računa da o tome da izgradi nešto bolju budućnost za svu svoju decu i one jadne, napaćene i osramoćene zemlje koja se nalazila duboko u kandžama i duboko u nikad zadovoljnim džepovima žutog kartela, Đilasa, Mariniki i koje kakvih i koji su pretvorili u svoje privatno žuto preduzeće da bi je besomučno pljačkali. Ta je razlika toliko jasna da građane tu prosto da prevarite ne možete. Šta ti ljudi misle i kako koga cene, koliko su ubedljivo pokazali, evo baš u gradu Beogradu, pre nekoliko godina, uveren sam, sledeći put kad ih budemo pitali, a neće to biti za mnogo meseci od današnjeg dana, bit će to jako brzo, njihov odgovor može da bude samo još jači i još ubedljiviji. Dobra budućnost, svakako da, da radimo dalje, da se borimo dalje, apsolutno i na svakom mestu, danas smo za to sposobni, danas smo za to kadri. A pljačka, otimačina i koje kakvi Đilasi, nikada više. Hvala vam.